Ajde, Pepe! Ajde! Šta? Šta?
Dosta! Evo ga! Tu je! Može ga, ne? I ti da se ne? Hajde se! Hajde! Idemo! Mirame! Mirame! Šut, brate, govno nema pojma. Da li je vesna i jedna? Ovo ste kaj ima. Vaš Clinton ima više dimnu snagu. Nema oni više da mi trču uopšte, brate. Ovo samo pozitivno. Nema koja trči, brate. Ajde, be! Minimo zbog. Ajde, be! Ajde, be! A šutnite, bre, polazite, bre. Šutni, brate! Ja volim bele i samo bele, ja njima pevam baš svaki dan, jer ja sam pirat, moj grad je pirot, samo za radnički sve ću da Marko! Marko! Bravo, bravo, bravo. Marko! Bravo, bravo, bravo.